Čika Đurina. Čekaj, tamo da slikamo u Čika Đurina. A vidi, vidjet će se Čika Đurina. Ma ne, moram bar, maksima. A njihova nam ne treba. A on bila Čika Đurina. A koji su to bolesnici, ej? Da u Sremskim Karlovcima stave ulicu Maksima Gorka. Evo Čika Đureš, traser. Pa čekaj bre, e, alo. Maksim Gorki. E tako, sad ćemo pričati klimu. Da ima nešto da se čuje. Da nam se žalili gledaoci da se ništa ne čuje. Pa ne, nama ne treba klima, malo ćemo otvoriti pendžer, a? Ovako, evo ovako. Neki mrad. Evo ovde je Živanović. Da. I raznih ulica. Ne kupi smo med, čoveče. To ćemo sledeći put. Moramo meda u Karlovcima uzeti. A kakav je burek u Karlovcima? Odlično. Odlično. Mora da se čeka. Da se čeka. Ma divan je kićen i Srem. Divno je živjeti. Ema, bez Srema. Vi iz Bačke, vi mrzite Sremce zato što su inteligentniji. Mi iz Banata idemo samo do Srema. Prisilno sve. Radovane, ima dosta pitanja. Dobro. Žalili su nam se gledaoci na zvuk motora, šta ću im to, tako je, kako je. Ali, zato možemo da probamo da odgovorimo neka pitanja. Pa kaže, profesor, je li može nešto više o Plavlu Bakiću i srpskoj miliciji koja je učestvovala sa velikim brojem članova u bitkama kod Slankama, Sent, Petrovaradin i na drugim mestima. Pa prvo da kažem da to nije komunalna milicija. Jer sam izraz milicija podrazumeva naoružanog čoveka. Miles je vojnik. Od srpskog? Od srpskog, da, neko koji je Mio. Aha. Koji su ovo ljudi, šta je ovo? Ovde Texas. Se radi put. Pa ovde. Texas. Ovde se radi malo put, pa je onda ovde malo. To je ono što smo gledali u američkim filmima, što se zove Miliša. Miliša. Ako si gledao onaj čuveni film sa... Mel Gibsonom. Da. Patriot. Patriot. Da. On vodi miliciju. To su naoružani žitelji. I oni su kao jedna vrsta samoorganizovane vojske priključeni austrijskoj vojsci. Jer hoće da se bore protiv Turaka. Jer u našoj svesti, jako je to bio u 16. vek i 17. u narodnoj svesti je bilo da mora da ko se ne osveti, taj se ne posveti. I oni su čuvali nasleđe cara Dušana i cara Lazara. Jer nije bez veze knez Lazar proglašen carom Lazar. Jer se opredelio za carstvo. Nebesko carstvo. I zato nije greška reći car Lazar. Jer ta, da kažem, bečka historiografija, bečko-berlinska, ona insistira da je on knez. Pa on jeste bio knez u nekom smislu. Da kažem, u toj hijerarhiji, ali s naknadnom pameću
šta se sve dogodilo, on je, s obzirom da je otišao u nebesko carstvo, postao i car. Svojom smrću se zacario. To ovi komunisti što u sred Sremskih Karlovaca stave ulicu Maksima Gorkog i čupaju ulicu nekog Kničanina ili Dobrnca, nekog junaka iz ratova protiv Turaka i stave Maksima Gorkog. A što se tiče, ja se spreman da pročitam našim gledalcima kako je to opisao Miloš Crnjanski u Seobama 2. Kako je naš veliki vojskovođa proveo po mrklom mraku, gledajući samo u zvezde, kroz ritove, zaobilazeći duboke močvare, proveo srpsku konjicu Turcima iza leđa. A svu slavu je odneo princ Eugen, poznatiji kod nas kao princ Eugen Savojski. E, to je tako. Zato što su se naši istoričari bavili nepotrebnim stvarima i glupostima i bili su upregnuti u kola bečko-berlinske ideje o umanjivanju svega srpskog i svega slovenskog. Zato je Sava Tekelija veliki. Ne samo što je ostavio zadužbinu, nego što je davno rekao šta znači deliti srpstvo na Slavonca, Dalmatinca, Bosanca, Makedonca, Crnogorca, Šumadinca. On je rekao da će to izazvati veliku nesreću. I tako se i desilo i mi to sada živimo. E, taj Sava Tekelija, da kažem, vodio je srpsku miliciju. Daš, kakav Sava Tekelija? Šta je to? Ko je to? To je neka baba. Znaš da pitaš ove mlade, Tekelija, kao, na. Tako da, to ću pročitati, taj odlomak, jer ja uvek kad ga čitam, meni se malo oči zamagle i da kažem i malo i zaplačem. Kad vidim kako je to divno sročio naš možda i najveći pisac Miloš Crnjanski. Jeli? Tako je. Ja to njega držim najviše visoko, zato što u svakoj drugoj stranici je srpstvo. Šta god da se radi, srpstvo je tu. Tako da, bila je ova tvoja, to što su pitali ljudi. Pa toliko je bilo bitaka koje su potpuno zaboravljene. I obično, ja ne volim ta upoređenja kad se kaže srpski Termopili, znaš. Ne. Kakvi bre Termopili? Pa bitka kod Čokešine s Turcima, kakvi Termopili? Šta je tamo bilo? Naši su znali da ne mogu da stignu, da pomognu, nego da mogu samo da zaustave Turke, ta jedna naša mala četa. Da zaustave dok izađe zbeg. I oni su svi izginuli. Nisu mogli da priteknu u pomoć, ali su odlučili na tom mestu gde moraju Turci da prođu, da daju bitku i svi su poginuli. Svesno su otišli u smrt. A onda mi stave ulicu Maksima Gorkog. Pre ko je bre taj Maksim Gorki? Ko je to? Iz koje je taj? Pa ne znam, bre. A što im stavili Gogoljeva? A ne mora baš Dostojevskog, jel? To je baš preterano. Moglo je Bulgakova, ajde. Ali ja nešto volim Gogolja najbolje.
on mi je nekako kao da se znam. Šta još, šta su pitali? Kažu da su svi ispali iz Gogoljevog šinjela. Jesu. Svi ti jesu. Pisci kasnije. Jesu i Gogolj je apsolutni genije, on je. Naročito volim jednu njegovu pripovetku. Koju? Gde se izgone demoni. Sveštenik zaključa crkvu iznutra. I onda činodejstvuje. A oni pužu po plafonu. Da, da. Ali to je sve izmišljotine ovih što prodaju opijum za narod. Dalje pitaju gledaoci da ponovi priču o pesmi Franka Sinatre Stranger in the Night. Da. Jedan legendarni moj pokojni profesor mi je to rekao. On je umro. Da je on čuo od jednog istaknutog našeg kompozitora da je tu pesmu napisao sin Vojvode Vuka. Tekst i muziku. Je to ovaj što ima spomenik njegov? Jeste, Vojvoda Vuk, koji je poginuo kad, na Kajmakčalanu. Vođa našeg odreda, najelitnijeg odreda Vojvode Vuka. Vojin Popović. On je kao dete izbavljen iz Turske. Kao malo dete. I prenešen u slobodnu Srbiju. I učio je vojnu školu. I bio je pravi oficir. I navodno je sad njegov sin komponovao to i nekako je to prevedeno na nemački kao Fremder in der Nacht, koju je mladi pjevač Ivo Robić pjevao Njemcima i Ustašama u oslobođenom Zagrebu od Srba. Nekim čudnim putevima ta pesma je došla do Franka Sinatre i samim tim Ivo Robić je zaboravljen. I to je postao jedan od najčuvenijih hitova. I gde god pođeš, nađeš nekog Srbina koji je nešto zakuvao, komponovao, napravio neku intrigu, ubio Che Guevaru. Srbin? Pa kažu da je jedan Selić. Malo je to pleme, rod Selića, iz Crne Gore, a navodno jedan od tih Selića, borac protiv komunista, ubio Che Guevaru. Uvatio ga i ubio. I bio je ljut zato što je propagirao komunizam od koga je on pobegao i nije mogao da se vrati u svoju zemlju. A doktor Che Guevara, umesto da bude lekar, da leči narod, on išao tamo, mlatio se po šumama i gorama. To ti je kao onaj zubar, bio onaj zubar jedan, kad je bila SAO Krajina. Bio onaj neki Babić. Da. Bio taj Babić. Jeste. On umesto da leči ljudima zube, jer tamo nije bilo u krugu 50 km, nije bilo zubara, mora jedan moj drugar iz Beograda ide, znaš. A tamo su dinaroidi, imaju ovako zube, ovako, sa pet korena. Ajde ti to izvadi, druže. I kaže on, kad se završi taj pijačni dan, on ne može da spava, bole ga ramena, jak čovek. Koliko je čupo te zube i to. Inače, vrhunski je
stomatolog i maksilofacijalac. Naravno, on, pošto za njega nije bilo mesta, on je otišao u Španiju. Tamo ima sada, koliko čujem, 7 ordinacija i čuda. Čovek je ono, mađioničar. Znači, vađenje zuba, to najgore intervencije, samo njega zovu. A on je to navežbo u Dalmatinskoj Zagori. Je, znaš, kad dođu oni ovako, ej, ovako, kone, ovako, ovako. Aj, izvadi to. Nema ono 2, 3 kora, nego 5. Nema u anatomiji, čoveč. Svaki drugi, onaj gorštak, ima preko 2 metra, ima par rebara više i pršljen više. Znaš to? Ne. Pa to nema u knjigama medicinskim. Koliko čovjek ima, koliko ima pršljeno? Sad ću da čujem. Pa ima koliko, 30, koliko? A oni imaju jedan pršljen više. I jedan par rebara više. Ti veliki ljudi. To zbog visine, da. Znači imaju dodatno armiranje da bi zadržali pokretljivost, elastičnost, da to sve stoji, oni, znači njima je kostur nadograđen. Kako bi se danas reklo modernim IT rečnikom, upgrade-ovan. Jel se tako kaže? Upgrade. A upgrade je grđenje sa željom da se osoba popravi. Znači, ne grdiš da bi kaznio, nego da se popravi. To je upgrade. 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 E, to se najbolje vidi ono kad mjesec kara zvezdu Danicu. Znači, on je grdi gde si bila, gde si dangubila. Ali, da bi se ona popravila, the moon upbraids morning star. Moraš malo da ulažeš. Ne možeš samo tako da voziš i da postavljaš pitanja. Ti si prešao i na engleski. A moram, vidiš da, ja, na ruski, ja znam, pa ruski, govorim. U minja tože alkohol. Što je ta? Eta vinjak. Sada smo čuli recept kako doći do alkohola u krvi. Kaže Coca-Cola i čokolada i... Imaš alkohol u krvi. Izmerić alkohol u krvi. E, jeo sam mnogo pite sa makom, spavam se. Idemo dalje na pitanje. A u što je dobar onaj burek u Sremskim Karlovcima? Šta li stavljaju u njega? Mak. Mak. Burek s makom. Burek s makom. Otkud brodovi u iluminacijumu ispod sloja lesa? Pa to je... Tu su te razlivi Dunava i onda su ljudi valjda vukli neku robu to. Pa nije to ništa neobično, što nemam pojma. To je Kostolac, iluminacijum, jel? Požarac, Kostolac, to je to, da. U tom kraju? Da. Ili možete da objasnite 2 slova H u slovačkom jeziku? To je 2 glasa. Ne. Dobro. Možda i mogu, ali... Čekaj, ali ovde ona crkva Putinka? Prošli smo. Pa kud ne snimi smo to, čoveč? Snimili smo uspuno. Jesmo? Vidjet će se deo, da. Pa kako je? Da ćemo ga uvećati. Keltsko selo, nemoj to, brate moj. A vidiš ti Kelti... Šta je s Keltima, da? Pa Kelti su živeli ponajviše u Sremu. Da. Zato što je Srem prebogat. Mm-hmm. Došli da pljačkaju? Pa oni su došli da pljačkaju, pa posle su valjda videli, pa šta, idemo dalje, ovde je lepo, ono, znaš, i ostali. Jako mnogo ima arheoloških nalazišta između Save i Dunava. Tu, u tom, da kažem, trouglu. Mm-hmm. Baš keltskih naselja.
Jer u vreme kad nije bilo puteva, oni su dosta koristili konjska kola, znaš. I onda kretali su se leti kad opadnu reke, onda su išli ivicama suvih korita reka. Mm-hmm. To je bio kao najprimitivniji autoput. Mm-hmm. A šume su bile neprohodne za kola. Da. Za kola sa... Ma kakva kola? Konjima i volovima, da znaju. Pa da, oni su prezeli konje, ali u jaram. Nije bila onaj fazon kao što se sad prežu konji, nego je išao se na jaram kao da su vezali volove. Upregli. Šta je ovo? Koje je ovo mesto? Ali se ovdje izgradilo. Šta je? Gde smo? Ovo je Indija. Indija? Indija. Ovdje su sveci blago odjele. U Indiji. Indiji, zemlji prokljeto. E kuma na sudo večera. To sve se događalo u Indiji. U Indiji. Zemlji prokljeto. Kud smo ih dovodili iz Indije, bre, jao. A sad dolaze iz Indije da voze autobuse po Beogradu. Jel? Da. Zemlje prokljete. Indijci. A uval se izgradilo ovo, čoveče. Da, velika Indija. Bio sam ja u Indiji nekoliko puta, držao sam predavanja, ovde ima patriotska ta raja. Aha. Srpska patriotska raja. Ovde u ovoj zgradi, ovde tu, tamo, ima neka sala, znaš, tu. Tu sam držao jedno veliko predavanje. Bila puna sala. Da, da, baš ovde. Da, da, da. U samom centru. Ali se izgradilo... Pa to je sad skoro se spojilo sa Beogradom, onim. Između Beograda i Novog Sada, idealno. Da. Dobro su pozicionirane ova mesta sad ovdje. Čekam sad da prođe ovaj sajam knjiga, pa da kupim kuću u Sremskim Karlovcu. Mm. Kako komentarišeš navodne snimke svedočenja o pronalasku čitavog dela Noe Barki? Gde bre? Okovano gledom na vrhovima planine Ararat. A da, znam za to. To su prvo snimili, ja mislim, Rusi u vreme Staljina. Aviosnimak su napravili. Aha. Ima to. Može. Jel može? Čekaj, ne vidim. Može. Ajde bre, ovaj nervozan bre, džukac bre. Ne vidim, čoveč. Pa ne, ali nije bilo, bilo je žuto bre. Sunca. Su ljudi nervozni, bre. Šta je ovo, bre? Semafor se nije vidio, dobro. Da, i? Pa snimili su i vidi se barka. Snimili su Rusi. Pa ti veliki kosturi, znaš. I to je isto tajna, ta. Ljudi od 3 metra, 4 metra, 5 metara. Da li su ljudi, da li su neki... bio roboti, humanoidi. Ja to ne znam, ali znam da se te koščurde velikih ljudi kriju. Jer mi mali ljudi, mi smo zavidni što nismo veliki i onda to krijemo. Kao da oni nikad nisu postojali. A otkud bi u narodnoj svesti se pominjali divovi i džinovi i to? Odakle? Znači, moralo je nešto da bude. Jedan od gledalaca kad ćete do Dugog otoka i pozdravlja po desetu. Bio sam u svoje vreme, kad je bio slobodan pristup meni u Ljepu, bio sam na tom Dugom otoku. U stvari, kad malo bolje razmislim, mislim da sam bio na svim otocima. To je malo ovako razmetljivo, ali je istina. Imam jedno zanimljivo pitanje. Postavili gledalci, kaže, šta je hrvatski crkveno-slovenski jezik? Daj, ne. Mislim, bolje da me pita za neke ličnosti. Pata Šilja, Pata Belka, Miki. To je na tom nivou. Aha. Kak
sad kaže pitanje, zašto se kod nas često zanemaruje značajno učešće i ogroman doprinos Srba u Habsburgskoj borbi protiv Turaka? Pa, zato što je bio ogroman. Kako sad to da kažem? Kako to da priznaju? A njihova ideja je da se umanji srpstvo. Eto tako. Pa sve te bitke gde je učestvovala laka konjica, te najteže udare smo naneli Turcima baš lakom konjicom, a Mađarima pešadijom. Sjećaš se kad smo išli u Srbobran? Da. Pa piše na mađarskom Sentomaš. Kako to? Kako to? Što ne piše na Budimu ćirilicom Budim, a ne piše onim kvakama Budapest, a to je srpski grad Budim. Molim? I Budim i Pešta? I Budim i Pešta. Pešta znači pustinja, pećina i tako. A Budim? Bdim, stražarim. Sve srpske reči. A odakle? Pa od Srba koji su tu živeli. Pa i taj glavni kvart u Budimu zvao se Taban, gde su živeli Srbi. Tu tabanaš ono kao. I tako dalje. Što ovaj vozi mačeve ovo? Igra prestola, vidi ovo je. Igra prestola. Čekaj, nisam ti rekao... Da? Kako se na hrvatskom kaže sekretarica iz sela Ba? Ne znaš? Ne znam. Batajnica. Proći ćemo danas i kroz Batajnicu. Jel idemo kroz Batajnicu? Idemo kroz Batajnicu. Ajde da ih obiđemo. Yeah. Da nam ne padne nešto. Ušto fino hvata gas. Išli smo da može 60 da se vozi. Pa nisi prešao, ja sam gledao na brzinomer, ni u jednom trenutku nisi prešao čak 50. Čak 50, dok nije bio znak za 60. Da. Onda smo se držali tog znaka. A reci mi, zašto se ne čuje motor? Mesto. Prestao da se čuje motor. Ovo se čuje vetar, jel? Tako je, vetar. Mogli bi gledalci da napišu šta misle o tome. Aj, aj. I da se zahvalimo gledalcima. Pa možemo da se zahvalimo. Piše o 30.000 subscribera. Tako je, 31.600. Sad su nas stopirali ovi magovi. Malo zbog. Ljubomorni su. jer ovo da nije srpski kanal. Da. Oni bi normalno pustili da stvarno ima onoliko pregleda koliko ima. Jel ti ako imaš 10 miliona pregleda, malo je 30.000 subscribera. Šta ti misliš o tom? To je tako. A to, su, je? To su te mađije magnovenja digitalne epohe. On tamo samo taka, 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 taka. Što mi priča jedan pokojnik, on je umro siroma, pita ga Sloba. Da? Koliko ću da imam posto na izborima. A on kaže, predsjedniče, sad imate 108%. Pa recite gde dokle da spustimo. E, to su ti demokratski izbori. A šta misliš da se sad nešto promenilo? Pa čoveče. Jer to je ta digitalna epoha. Zanimljivo je kako vreme prolazi. Sve više se pokušava Milošević da se povampiri. Da se... Da mu se smanji njegov negativan uticaj koji je po meni imao. To čekaj, čovjek je izdo krajinu, šta? Da. Pa valjda to vrapci na grani znaju. Je se sastajao svaki dan sa onim idiotom Tuđmanom. Onim ustašom sa dna kace. Ajde bre. Pusti me tih bre. Ma on će tek da
kad se saznaju stvari, kad se otvore arhive, tek će šokova da bude. Tek će da bude, nego što... To samo kod nas nije otvoren pokaz. Čekaj, pa ja sam bio i u ovom mestu. Kako se zove ovo mesto? Ovo je sledeće mesto. Ovo Pazova, šta je ovo? Jeste, Pazova. Pazova? Pazova. Pa bio sam i tu. I tu si imao. Pazova je odmah pored Inđije. Šta misliš o novoj seriji? Ko je? TS. Ma de, ono misliš o Rankoviću? Da. Pa to je ta, ti komunisti koji vladaju na televiziji Srbije. Oni i dalje promovišu sebe i svoje pretke, glorifikujući te zlikovce i ubice. To je cela priča. Taj ono zlikovac, on i Krcun, Slobodan Penisić Krcun, pa ne zna se ko je bio veći zlikovac i ko je pobio više Srba, jer srpska glava njima nije vredela ništa. To su bili oni. Ulizice. Živeli su tu na obodu rektuma Ćopovog. Tu su oni živeli, tu su se hranili. Tako je to bilo. A sada se glorifikuju. Što kaže gospodin iz pogleda da on nikada ni u jednom trenutku nije izjavio da je Srbin. A sad mu